uprko svim ovim vestima iz Afganistana, naša gošća, travel blogerka Jovana Kvržić, se odvažila da poseti najopasniju zemlju na svetu. Ona će nam iz prve ruke reći šta je tačno od navoda koje čitamo u medijima i kako je odlučila da poseti baš Afganistan. Jovana, dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. I? Zašto Afganistan? Zašto i da li je toliko opasno? Sve nas... Dobro. Da, slušamo tvoju priču. Okay. I nemamo puno pitanja. Želimo sve da čujemo. Da. Pa zašto Afganistan? Jedan od mojih životnih ciljeva je da posetim svaku zemlju na svetu, tako da u nekom trenutku bi Afganistan svakako došao na red. Gotovo cijelu Aziju sam već obišla, tako da je Afganistan jedna od retkih zemalja koja mi je ostala. A sada se ukazala prilika da posetim Afganistan sa agencijom sa naših prostora koja je po prvi put organizovala grupu koja ide tamo. Znači nisi bila sama, imala si društvo. Bila sama, bilo je 14 ljudi, među njima je jedan zapravo vođa puta je bio Kristijan Iličić, on je iz Hrvatske, on je, da kažem, najpoznati travel bloger na našim prostorima i već je dva puta bio u Afganistanu, prvi put 2020. pre dolaska Talibana, drugi put prošle godine i sada treći put sa grupom. Koliko je opasno, vratila sam se živa, tako da... Da. Možeš da nam opišeš situaciju, ono, sletanje? Pa sletanje, imali smo noćni let, tako da sam prespavala sletanje, što mi je bilo mnogo žao. Kasnije, kada smo imali lokalne letove, sam vidjela koliko je to okruženje Kabula zaista impresivno. Velike su jako visoke planine, više od 70% površine Afganistana je pokriveno planinama, a više od 50% zemlje se nalazi na preko 2000 metara nadmorske visine. Tako da sve je to nekako impresivno, mada te njihove planine su dosta drugačije od naših. One nisu zelene kao što smo mi možda navikli, nego su onako prosto gole i brown boje, bež boje i onda imate kao neke ogromne pustinske dine, tako bih opisala planine. Tako da sam, eto, ulazak u sam, to je sletanje u Kabul sam prespavala, probudila sam se bukvalno kada smo stigli i onda negde jeste bio taj trenutak da su mi kroz glavu prošle slike koje su kružile cijelim svijetom pred dvije godine kada su Talibani preuzeli vlast, ljudi koji su se bukvalno vešali po krilima aviona i na taj način pokušavali da pobegnu i bio jedan opšti haos. Ali sad mnogo mirnije slike, bez ikakvih problema smo prošli pasošku kontrolu. Kakva je procedura za sam put? Mi danas odlučimo da idemo u Afganistan i šta nam treba? Kome se obraćamo? Kako organizujemo svoj put? Što se tiče pravila ulaska za građane Srbije, nama je potrebna viza. Mi nemamo u našoj zemlji ambasadu, tako da se viza pribavlja ili u jednoj od evropskih zemalja, ili kažu da je najlakše dobiti u Dubaju, ali tu je i najskuplje. U Dubaju je viza oko 500 dolara, dok je u evropskim zemljama nešto ispod 200. Opet kažem, išla sam sa agencijom, tako da nam je agencija sve rešavala. Nismo imali nikakvih dodatnih problema, ali da sam verovatno sama, to bi bilo već više komplikacija. Potrebna su pozivna pisma, potrebne su garancije iz Afganistana za nas, zato što prosto bezbednost turista je vrlo bitna, jer na kraju dana svi žele da se pokažu u pozitivnom svetlu. Ono što je interesantno jeste da dok ti pričaš, mi gledamo sadržaj koji si ti konstantno delila na svom profilu na Instagramu i prati priču, ono što gledamo iza tebe. Vidimo moment kada se spremaš da izađeš napolje, bez obzira što si turista, ali si žensko. Pretpostavljam da je bilo neophodno da se i ti pokriješ kao i njihove žene. Jel ima žena na ulicama? Jel rade neki posao? Imamo toliko pitanja, sve nas zanima baš zbog svega toga što je plasirano u medijima. Neke stvari su takve kakve smo čuli, neke stvari nisu toliko strašne, neke stvari su strašnije. Tako da svega ima. Generalno ja mnogo putujem po islamskim zemljama i poštujem njihova pravila oblačenja. Kosu pokrivam tamo gde je to zakonom neophodno, kao što je recimo Iran. Bila sam u Iranu u martu, tako da tamo sam nosila hijab, maramu, šal, kako god nazvali. Za mene to nije nikakav problem. Smatram to izrazom poštovanja prema njihovoj kulturi. I na kraju dana smatram i nekim modnim detaljem, jer zaista garderoba u njihovim zemljama je veoma ženstvena, veoma drugačija i nekako tamo, ok, neću da pričam o Afganistanu jer tu je ekstremna situacija, ali imam osjećaj da se u islamskim zemljama i dalje zna ko je muško, ko žensko. Kod nas smo malo izgubili taj kompas. Da me niko naravno ne shvati pogrešno, ali prosto žene su tamo zaista ženstvene, a muškarci su vrlo muževni.
Generalno pričam o islamskom svijetu, o Bliskom istoku, recimo. Mm-hmm. Tako da što se tiče oblačenja, meni nije bilo, nisam imala problem da se pokrijem. Naravno da nekako jeste problematično kada je to uslov, a ne kada je to obaveza, a ne tvoja slobodna volja, onda sve gubi smisao. I opet sasvim je u redu kada se neko pokriva iz religioznih razloga, ali s druge strane jeste problematika kada neko te ucenjuje i najstrožom kaznom za oblačenje. Što se tiče, ajde da kažem nešto što je možda gore od onoga što čujemo šta je bolje, žene smeju da se šetaju, nije tačno da ih nema u parku, ima ih i tekako. Očekivala sam i da će mnogo konzervativnije biti obučene, jer meni je nekako prva asocijacija na Afganistan su mi bile burke, plave njihove burke. No, međutim, vidjeli smo jako malo žena u burkama. Većina žena je obučena, da kažem, slično Iranu. Evo, kao što vidite, mene. Vidi im se kosa. Mnogim ženama se i tekako vidi kosa, kao što se i meni videla. Nose čak i farmerke. Da kažem, pokrivena je zadnjica sa nekom košuljom. Nose, recimo, haljine ispod kolena. Ispod haljina nose pantalone. To je bila smiješna situacija jer ja sam baš visoka. Onda smo prvi dan imali baš probleme jer ja nisam mogla da pronađem odgovarajuće pantalone i onda meni sve bilo kratko i to jeste problematika da se vide članci, ali nije sad... Znači, to je zabranjeno. To je, članci, ne, mislim, ne, zabranjeno. Ne bi trebalo da se vide. Ne bi trebalo. Ja ne znam da li tamo postoji neki napisan zakon, ali da, ne bi trebalo da se vide članci. Opet, za turiste su neke stvari dosta olakšane. Mm-hmm. Verovatno da se Afganistan pojavi kako sam se ja pojavila sa otkrivenim člancima, da bi bio mnogo veći problem nego meni. Meni je samo par puta ukazano. Onda smo rekli da prosto ne možemo da pronađemo pantalone. Na kraju smo i pronašli pantalone, tako da... Ali eto, tu negde. Žene se kreću. Mnogo je manje žena na ulicama nego muškaraca. A jel rade negde žene? Evo, gledamo sad, ovdje si bila u nekom šopingu. Pa vidio sam da su lutkama, sad sam pročitao. Da, da, da. Možeš da nam objasniti? Objasnit ću, da. Žene da, rade, moraju da rade, u smislu, mi na aerodromu smo prolazili kontrole, žene imaju poseban ulaz, muškarci imaju poseban ulaz, što znači da žena mora da radi da pregleda ženu. Jasne. To je detaljan pregled. Mnogo manje žena, ali to je generalno svuda tako u islamskom svijetu. I u Saudijskoj Arabiji, i u Pakistanu, gdje god praktično da sam bila, mnogo je manje žena nego muškaraca. Muškarci rade, žene su tu da paze na porodicu. Što nekim ženama i nije da ne odgovara. Tu opet stavljam neku povlačim paralelu da, recimo, možda neki prvi moj susret sa ekstremnim vidom, neću reći islama, ali negdje sa vrlo konzervativnom zemljom je bio Pakistan, gdje sam došla sa stavom jao, jadne te žene, jao, one su potlačene, jao. No, međutim, svaka žena koju sam upoznala i koja je bila u potpunosti pokrivena je bila vrlo srećna, vrlo zadovoljna, čak kažem i srećnija od mene. Jer... A jel to znači da ne znaju za bolje ili su pa, sad to može istinski svako od nas, srećni? Svako od nas može to da tumači na drugačiji način i često kažem kada putujem, gubi se pojem šta je normalno. Da li je kod nas normalno da devojka od 16 godina već ima ne znam koliko momaka i tako da je. Se napija i da izlazi i svašta nešto ili je normalnije? Teško je reći šta je. Ne znam, ja radim ovako zato što sam odrasla u zapadnom svijetu i zato što su za mene neke stvari normalne. Da sam odrasla tamo, verovatno bih radila stvari na drugačiji koje način tamo i bila bih vaspitana na drugačiji način. Teško je reći šta je u redu, teško je reći da li je ona srećna zato što je... I šta nije ispravno, tako je. I šta nije ispravno i šta jeste. Evo, ne znam sad da li idu uživo ovo što ja vidim ove fotografije, jesam. Ali ova šta žena... Šta je to? Gde si to bila? Tu smo bili na jednoj turističkoj atrakciji. Eto, to je Afganistanka koja je bila sasvim, da kažem, moderno obučena. Ja nisam očekivao znači, da ću... Za njihovo shvatanje to je vrlo moderno. Čak mislim da je tako nešto bi se obukli i kod nas. Haljina je vrlo moderna. Ruke koje su gole, to je u redu? To je... Ili je to moderno? Ja nisam sigurna da je to u redu. Zato je nas sve šokirao njen izgled. Aha. Tako da, generalno, nismo vidjeli puno žena koje na baš nekoliko otkrivene ruke, ali na kraju, evo, ima i ovakvih primjera. I ona je prišla nama da se fotografišemo. Žene generalno ne vole da se fotografišu. Ja? Ne, nikako. I nismo smeli da slikamo žene bez dozvole, ali bilo je mnogo žena koje su nama prilazile. I to su naravno žene koje su mnogo modernije obučene. Zato što koje su burkama i tako, nikakav kontakt sa nama nisu imale. A to što si me pitao za... U smislu da im neko u tom trenutku brani ili
Tako su naučene. U smislu, prvo... Jel neko ide sa njima? Jel te žene u tim bulkama su same na ulici ili ne? Jesu, kad su, i budu i same, budu i sa muškarcima. Pa to je prosto, mi to ne možemo, kako da kažem, mi ne možemo to da razumemo. Mi nismo odrasli u islamskom društvu i ne shvatamo da se neko pokriva iz svoje slobodne volje. Tako je. Ne, logično je da nije zakonom propisana burka. Tako je, zašto nju žena nosi? Ja ih razumem zato što je mnogo teško biti otkrivena žena u takvom svijetu, zato što se ne viđa mnogo i mi smo svuda nagrađeni na mnogo pažnje koja je nekad prerastala u opasnost kada vas ceo grad muškaraca okruži, kada se stvori potpuni stampedo. Jel moguće? Jesi se uplašila? Pa navikla sam, ali nije uopšte sve jedno kada vas okruži 200 muškaraca i svi ovako drže telefone. Tako da... To su sve neke stvari koje, to još čak nisam ni objavila zato što prosto nisam smela ništa uživo, pa evo sad sam možda na nekom petom danu putovanja na internetu. Na Instagramu, ja. Na Instagramu, da. Što si mi je pitao za lutke, da, njima opet se vraćamo na islam, koji ja ne želim da tumačim jer prosto ne znam o njemu mnogo, ali negde laički rečeno, prosto likovi su u islamu zabranjeni, to idolopoklonstvo je prosto zabranjeno i onda oni smatraju da svaka slika, zato recimo i žene nekada ne vole da se fotografišu njima, prosto slika je, da kažem, na neki način greh. I onda su nam rekli, prosto oni smatraju da žensko lice ne treba da se vidi, zato su ženske lutke i ženski likovi ono, preškrabani. A i muški su također, i to mi je tek bilo, jer ja sam očekivao samo žene i sve muške lutke nemaju glave ili su im zamotane i muškarci isto nemaju likove. Znači, ako se recimo reklamira neki frizerski salon muški, sva lica su sa sprejom ofarbana. To nam je bilo objašnjenje da ti muškarci previše evropski izgledaju ili američki. I onda naš jedan od vodiča imao minival i onda je rekao da je na fakultetu imao problema zbog toga, zato što su mu rekli da liči kao na Francuza, jer kao Francuzi imaju takve frizure. Tako da, dosta je sad tu. A još jedna stvar za kozmetičke salone, taj zakon je stupio tek možda pre 2 nedelje, salone i dalje rade. Ali verovatno će biti zatvoreni. Znači, još uvek se ne zna šta će biti sa tim. Što opet nema smisla, jer kod njih je svadba jedan od najbitnijih događaja u životu, zapravo najbitniji. I tu se ulažu, da kažem, na osnovu njihovog standarda, bukvalno milioni. I sve žene se sređuju za svoju svadbu, iako su samo među ženama, iako tu nema muškaraca, ali to je prosto kao jedan jako bitan događaj i žene jednostavno moraju da se srede za njega, tako da ne znam šta će da se desi sa tim, kako će oni. Neće oni moći to da ukinu, jer prosto će sam da u kućama raditi. Nema treće. Da, neverovatno je. Videla sam kako te slušam i gledam, obraćam pažnju i na sve ove Insta storije koji su puni nekih detalja i informacija i stvarno je sve neobično i nešto sa čim se nismo susretali, pa nas mnogo toga zanima. Videla sam da je u jednom od šopinga došlo i do jedne neprijatne situacije. O čemu se radi? Da. Pa mi nismo smeli nigde da se krećemo sami. Gde god da smo išli, morali smo da imamo pratnju lokalnog vodiča i za svaku lokaciju smo morali da imamo posebnu dozvolu. Kako dođemo u novi grad, tako prvo idemo u Ministarstvo turizma i kulture, koja je vrlo smešno, ali da se prijavimo i onda to tako čekamo, onda nama daju potpise i mi, kada nas gde kod zaustavi, jer ti checkpointi su svuda, mi pokažemo papir i onda je dozvoljeno da idemo. E, u tom trenutku mi smo, pošto je to bio prvi dan kad smo tek stigli u Kabul i nismo imali odgovarajuću garderobu, otišli smo da kupimo sa našim vodičima. Za to vreme su nas dva momka, Kristijan i njegov fotograf, čekali ispred, sami u kombiju, nisu se šećkali, no međutim, talibani su ih videli same, odmah su ih priveli, odveli u svoje kancelarije, uzeli fotoaparate, sve obrisali. To nema razlog zašto, to nije nedozvoljeno. Mi smijemo da fotografišemo. Mi svako koga fotografišemo, kao što možete da vidite, imamo dozvolu praktično od njega. Ljudi pristaju da se slikaju, slikaju oni nas. Ali jednostavno, ja bih talibane opisala kao ljude... Promenljivog raspoloženja, definisanih pravila. I kao decu koje je dato oružje. I nikada se ne zna na koga ćeš da naletiš, a zakon ne postoji. Nemaju ambasade, nisi zaštićen i tu je zapravo najveći problem. Oni su većinski bili mnogo fini prema nama, ali to je opet slika za turiste. I drugo je
prema lokacijima, drugo je prema turistima, jer to je sve deo propagande. Šta bi ti ljudima koji se inspirisali tvojom pričom upute u avanturu u Afganistan, šta su neke ključne stvari, prve tri, da se znaju, da znamo gde idemo i šta se upuštamo? Svako, već, niko mi nije rekao da je inspirisan da ode, većina ljudi je rekla ne želim da odem. Iako smatram da je to velika greška zato što je Afganistan onako istorijski bitan za prosto čovečanstvo. Ima toliko predivnih predela, toliko divnih građevina, toliko nekih stvari iz kojih se može puno naučiti o svetskoj istoriji. Generalno u Afganistan se ne ide tek tako, u Afganistan ne ide bilo ko, taj ko ide u Afganistan dobro zna gde ide, prošao je verovatno već pola sveta kao i svi putnici koji su bili sa mnom, vrlo dobro znaće šta treba da radi i generalno kroz Afganistan se ne ide sam, ne kažem ljudi ne idu, znam i lične primere, ljudi koji su otišli potpuno sami i preživeli i prošli sve, ne mora da znači da će se nešto loše desiti, možda iskustvo bude još bolje, prosto nekako možda kontakt sa lokacijima bude dublji, intenzivni. A da li se uopšte treba upuštati u kontakt sa lokalcima? Kako sa kim? Za mene putovanje nijako se, to nema smisla. To je moj lični stav. Ako ne pričam sa ljudima koji tamo žive, to nije putovanje. I šta su ti pričali? Ajde, reci nam. Šta kažu? Pa, devojke, uglavnom, je potvrda tih svih tužnih priča koje smo vidjeli, počeš od ugovorenih brakova, ali mislim da oni to čak ne shvataju toliko tragično, jer prosto to je tamo toliko normalno i jednostavno zna se da će da bude ugovoren brak i ne razmišlja se o tome. Jednostavno tako je. Muža upoznaju na venčanju. Na venčanju. Zavisi opet koliko je konzervativna porodica. Naravno, neka porodica će da dozvoli da ga upozna pre. Ja sam se zapravo prvi put u Pakistanu susrela sa tim ugovorenim brakovima koji tamo i nisu toliko strašni i gde čak devojke žele, traže od roditelja da im pronađu muža, veruju da njihovi roditelji znaju najbolje za njih i imaju mogućnost izbora. Malo je to čak i onako smešno da, evo, da li se sviđa ovaj, sviđa mi se može, ne sviđa mi se ne može, idemo dalje. Da. Tako da imaju čak i neke aplikacije za brakove, jer kod njih prosto nema zabavljanja, ne postoji. Zabavljanje. Imam momka, devojku, pa idemo sad šeta, odružimo. Ako želiš, ako želiš brak i to je to, tačka kraj. Ali eto, u Pakistanu je to nekako... O razvodu da ni ne pričamo. Nije da nema, ima. Nije, sve to postoji. Mislim, i u Afganistanu postoje momci i devojke i zabavljanje. Sve to postoji, ali o tome se ne priča. Nije da ne postoji u potpunosti. Znači, svuda postoji i alkohol, postoji neke druge stvari. Sve se to radi. S tim što mogu da kažem, zaista jeste Afganistan najkonzervativnija od svih zemalja koje sam do sada posetila. Bila sam prošle godine u Saudijskoj Arabiji, ali opet dolazimo do toga da u Saudijskoj Arabiji sve žene su u nikabu. Nikab je nešto slično burci, samo joj se vide oči. Iako, recimo, Saudijska više ni nema propisa oblačenja. Ali to je duboko njihova je u kulturi, prosto je duboko. Sloboda i iako želja. Iako se Saudike obrazuju i u svetu i Saudici imaju mnogo novca pa se obrazuju prosto svuda po svetu. Ali to je deo njihove tradicije i meni je na neki način to jako lepo da je i u ovom modernom svetu ipak neko uspeo da sačuva svoju tradiciju. Tako da sve... ko je Hadži Mirzaman? Aha, Hadži Mirzaman je nekako, kako ga opisuje, fotograf koji koristi najstariju kameru na svetu. Da, to nije prosto nije moglo da mi izađe iz glave. Da. To je isto jedna... Da neko koristi koristi tu, napravo. Na engleskom je kao box camera. Ja ne znam ni kako bismo mi tu kameru prosto preveli na naš jezik. Verovatno da postoji neko ime. To je kamera koja je fotoaparat koji je star preko 100 godina. On ga koristi već 65 godina. Dobio ga je za svoj 15. rođendan. I kakve su fotke? Jel pa, dobro prošla na Instagramu? Trećeg puta, ako sam dobro pročitala. Trećeg puta, da. Mislim da sam negde čak i stavila tu fotografiju. Da. Pa čak, mislim, i na kraju dana i dobre. Samo svi smo onako ispali jedno 10-15 godina starije, jer onako svaka borica se na toj crno-bjeloj fotografiji dublje ocrtala. Ali eto, i to je baš bila jedna zanimljiva priča, ona se je posla fotografija. Ja znam za još jednu zanimljivu priču, a to je tvoj razgovor sa jednom lokalnom devojkom. Spominjali smo već taj tvoj odnos prema putovanju, ako ne popričaš sa nekim ko tamo živi kao da nisi ni bila. Hoćemo da pogledamo pa da prokomentarišemo zajedno. Može. You cannot go to school. Ne smeš da ideš u školu? Ne. From when? From 2 years ago or 2 years ago? Od kada? Od pre 2 godine? Od pre 3 godine? Tada si prestala. Da, devojke ne smeju da idu u školu posle 6. razreda.
Muškarci smeju, devojke ne. Pa šta radiš ovih dana? Sediš kod kuće? Sedim kod kuće, udata sam. Udata? Sa 17 godina? Da, on je fin. Da, napolju je. Koliko godina ima? 32 godine. Normalno je da se devojke udaju u tim godinama. Ja volim mlađe momke. Da, čuli smo da. Šta voliš? I pretpostavljam da su devojke u Afganistanu bile oduševljene i šokirane. Šokirane, ja sam malo to sve prebacila na šalu, naravno, pošto ja imam 32, skoro 33 godine. Pa smo se, sve sam nekako htela i da prebacim na šalu i eto, videla sam da se njoj to dopali, da smo se na kraju jako lepo ismejale i tu je bilo onako tužan zaključak toga. Ona je nas pitala kao, pa šta radite u Afganistanu, jer potpuno je suludo vidjeti turistu. Ljudi su uglavnom misli da radimo za Ujedinjene nacije. I ne suludo, prosto čudno. Da, nisu navikli, pa da, nisu turistička zemlja. I običajna stvar. I oni su vrlo svesni svoje situacije. I da nije bezbedno ni za njih, a kamo li za nas. I onda smo mi, tu smo se mi žene, bile smo u WC-u. Namještale smo se i ja sam rekla da putujemo, da prosto i sve te žene oko mene su žene, one su bile starije od mene, dosta proputovale i onda ona rekla kao to je život. Yeah. I to je onako baš, ona bi htjela da i ona tako može. I to je onako, zapravo kad shvatite koliko tu ima potencijala među svim tim ljudima. Da, meni je ovo tako tužno da se njima oduzima pravo da idu u školu, na osnovno obrazovanje. To je zapravo nekako, bih rekla, možda i najteže i najgore od svega. I onda tu dolazimo do potpune nelogičnosti jer opet žene smeju da pregledaju samo ženski lekari i da ih porađaju i sve. I šta će biti za 10-20 godina? Ko ima pravo da se školuje i bude ženski doktor? Neće, sada niko. Niko. Tako da, ja sam to postavila, pošto su nas stalno intervjuisali, to je isto prosto, da kažem, deo propagande, stalno su nas intervjuisali i onda sam ja pitala, osjetila sam se dovoljno slobodno, gde je jednog tog čoveka koji je dobro pričao engleski, sam ga pitala, ok, to sam mu baš rekla, tvoja žena će se sutra porađati i ko će da je porađa, ko će, bit će bolesna. I on je isto rekao, mi se to svi pitamo. I kao, nema smisla, ali se nadamo da će se promeniti. Prosto nema smisla. Tako da, sa ovakvih putovanja uvek se čovek jednostavno vrati, mi nismo svesni da je to veći deo sveta. U Afganistanu živi 40 miliona ljudi, u Pakistanu 220 miliona ljudi. To je neke brojke koje znam. To je veći deo sveta i veći deo sveta živi tako. U 21. veku. Da, nama potpuno je nezamislivo. Opet njima su potpuno nezamislive stvari koje mi radimo od trenutka da ja sedim sa muškarcem u istoj prostoriji, je potpuno sa jedne strane nezamislivo. Šta je to normalno, šta nije, nije na nama da sudimo, ali mislim da treba vrlo da osvestimo šta znači imati slobodu, koliko toliko nemamo, jer ni mi u potpunosti, niko je nema. Imati slobodu, imati prosto mogućnost da imaš pasoš. Oni nemaju pasoše i ako ga imaju, dobiti vizu sa afganistanskim pasošem je nemoguća misija. Tako da, sve te neke stvari koje mi uzimamo zdravo za gotovo, posle ovakvih putovanja se nekako dodatno iskristališu. Jeste, i to je možda najbolji način da našoj omladini pokažemo, pa makar i putem tvog iskustva preko Instagrama, u stvari kakav oni i mi život živimo i koliko treba da budemo zahvalni na kraju dana, da. Na nekim stvarima koje su zapravo nekome toliko nedostižne i krupne, a mi ih negde i ne poštujemo i shvatamo tako olako. Šta je sledeća destinacija? Pa sad, evo, pohvalno... Pregovaraš? Ne, posle ovog gostovanja idem na more, tu u blizini, okolina, ništa sad tako egzotično. Onda se nadam krajem augusta da ću idem na Filipine, na svetsko prvenstvo u košarci. Posle toga sa Filipina Papua Nova Gvineja, to je jedno ostrvo u Pacifiku. I tako, vidjet ćemo. Da, u svakom slučaju za putnika uvek. Da vidimo gde si.
Eto. Uvijek ima lokacija. Hvala ti mnogo što si podelila svoje iskustvo i čuvaj se i nemoj više ove neke rizične lokacije. Ima toliko toga lepog na planeti, a da je bezbedno i sigurno. Mi idemo na brze vesti, a nakon toga počinje kolegijum.